Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu. Sad igramo Lego Indiana Jones, sa mnom je, idemo redom. Zaboravio sam kako se zove. Extreme Gamer. Extreme Gamer 001, Bond James Bond Beach i Arbo 5000. Svi zajedno. Yeah. Zdravo. Zdravo. Kako ste sva? Pa stvarno. Nebitno. Pa stvarno. Krećemo. Idemo u... Ma ne bagove uopšte. To. Hajde, klikni, ja ne mogu. A ne, ja ne. Šta si uradio? Sklonio sam se s mape. Story. Let's go! Moram kući da se space. Sad će. Ja, ne. Pa filmić. Ne veze, sad ćemo da komentarišem. Daj glasove. Ovaj ovde mi je ubio Kevu. Ko ti pao Kevu? Ko ti dira Kevu? Dajte po kevu. Na kevu. Neko me dirno. Kevu. Nje. Ulo se ti kevu. Pradaj se, ruka vis. Pazi. Za malo. Znači, idemo. Krenuo smo. Hajde, ja sam ova žena. Pazi na Lomčić. Ja sam ova žena. Pazi na Lomčić, moram ga ubijem. Sam ova žena. Dobar dan, ja sam Indiana Jones. A oni nas ne udaraju. Oni su zove Abdul. Ne vidi prolaznici. Skupi odmah sve novče. U stvari ne, ma igrat ćemo kasnije. Free play. Opa! Ovo, pederu, jedan. Čekaj, uzmi, evo. Ja ću da uzmem banana, take the banana i šta radim s bananom? Da gađe majmuna. Gađe majmuna. Evo ti. Ču da gađe tebe. Ja ne. Aaaa! Što? Alo! Ovo je nas bio. Prvi moj... Lama su ti izgubio sve živote! Aaaa! Pazi na banane, umro sam. Brate, to je tuk muslimani tuku. Muslimani me tuci muslimani. Muslimane. Čekaj. E, imam francuski ključ. Stani, da popravim ovo govno. E da, moguće. Popravi to! Paži, žena popravlja. Bože. Gde to ima? Gde to ima? Stani, nek pokupimo novčiće. Ovako u Evropu ne može. Da razbio što? I kockice. To su jadni muslimani, sami gradi. Da. Bazi, aaa! Muslimani! Ninja! Ja ću da umrem! Ne mogu da gubim! Opa! Imam još samo jedno srce, ajde ubi ga, molim te. Ej, imaš mač tamo. Vidi ti to, imaš mač tamo. Pazi mač! Ubit ću ga! Daj mi to srce! A jedi govna, ali i ti imaš dva, dobro, nebitno. Aj, evo ga, ubi ga, molim te! E to je moje srce. To je tvoje srce. Svaki je moj. Ja sam tvoje srce, haha. Ne, to nije bilo game uopšte. Ne, to sam mislio za igricu. Super. Opet! Šta sam... Ja, mami! Evo ga, opet ovim usljeđa. Ja ću sleđa, haha. Ti se ono sine, hoćeš mat ide. E, vidi, ima još jedna banana. Šta ba? Ti ću se bacio mač. Eno ga majmun, sad ću da gađem banana. Zašto je banana duplo bolje oružije? Sad tebe da gađem slobito. I kako se bolje borim. Bili me. Vidi, imam lopatu. Bili me. Mač, uzmi. Koji mač? Ma pusti mač, bre. Ja imam lopatu. Mogu da ga ubijem i da ga zakopam. Op, da mu priredim lepu ceremoniju. Ja sad sam te udario, čekaj da ti nađem neku... Samo na tebe udarim, znam se. Nemoj, pa nemoj, sad su se ljudi pobunili protiv nas, ja ovak mi... Građanski rat! Ubije se Assassin's Creed. Huligani. Op. A što će uvijek? E, idi uzmi srce, ti imaš... Srce! Čekaj, nešto moramo da iskopi. Ja, hoće ovaj musliman, hoće da te bije. Ču ga prebiti. Prototype. Prototype? Što ima Darth Vader kap. Ma nemoj sve da redom da udaraš ko debil! Što? Zato što nemoj biti debil. Čekaj, evo ja ću se popnuti na merdevine. Novčići, svuda oko nas. Zvončići. Zvončići. Zvonici u noć. Evo uzem sam ključ. Da ćeš za ključ? Jesam. Gde sad s ključom? Sad ću ostavio... Aj, pusti to! Oni su to rasturili, oni će da sklapaju. Ja sam human čovjek. Ma ne seri. Srce! A imaš 4 srceta. Ajde idemo. Šta mislite? Ej, a ovdje ti ja što sretnije? A nema lopata, nema više lopata. Ej, ubij onog tamo, cigana dok ja stajem ključom. A reko se ga ne bijem. Ba, to on je cigan, ubij... A, cigana bijem, okej. Uzmi mač, bre. Napusti mač, bre. Napusti mač. Više, bolje... Kako pusti mač? Čekaj.
Razumijem, kako pušiš mač? Ne možeš da pušiš mač. Evo, cela poenta igrice je da pušiš mač. Može. Nemoj da lupaš. Čekaj, izgubi sam svoj cvet. Uzmi cvet! E, pop, alo, čekaj. E, ja idem u ovaj pozdrav. Ja idem... Ne možeš. Idi, idi. Idem u ovaj. Što? A zašto ne mogu ovdje? Ovo je desno. A ima ovdje nešto. Možeš da budeš na dijeti. Konopac. Šta je ovo? E, konopac. A e, gurni to, daj da skočim na to. E, ko čovek. Ko čovek, da skočim. Aha. Opala. Opala, vidi, vidi ovaj mehanizam. Kako si zajber, kurajber. Super, daj, beži vamo da pokupim novčiće. Čekaj, ovamo vidim još jedan plavičasti, evo, plavičasta maglomas. Viš to skačemo glavu? Plavičasta maglomas. Parkour. U, vidiš što imam više novčića od tebe. I ja ću pokupim sve ovdje, svaki je moj, svaki je moj. A ja imam više prebrije. Treba da skupim sve? Sigurno. Moram skupit sve, moram skupit sve. Novčiće. A, e, ubio ovog muslimana. To je malo... Pokušao sam ga sredio, pokušao sam ga... E, otvorio sam vrata. E, nam treba... Evo ga, uzim nam treba lopata na sljedeću. Sad je sve u redu. Da uzmem lopatu. Lopata je lopata. Aj ti uzmi lopatu, ja ću da ovaj, kako se zove, da budem bez alata. Ne tako, moraš da uzmeš banana da mi gađeš. Bez alata nema zanata, ha ha. Tako kaže moj tata. A moj tata je prešao ovu igricu 600 puta. E, šta je ovo? Blago! E, ja, razbi to staklo. Ne može. Pa džaba, ali jesi uzao lopatu bre? Nisam. Sve ne čekam vidije, ovo ime čeka da ga napadne. A moraš da dođeš. Evo ga dole majmun. E, vidim lopat. Ovo i ovdje je blago, čekaj, dođi. Eno ga gore s lopatom, uzmi bananu i baci mu. A gdje je banana? Evo su ovdje banane. A tu banana? Da. Ta banana. Ne, a druga banana. Tako? Da, ono pored nje. Ovo neće. E, brate, eno ga blago. Znači ti brati... Ali mogu da skoči na gore. Ej, jebebebe, ne veze, to ćemo u freeplay, ne mogu sada da se cimam. Idemo dalje da nastavimo da završimo što pre. A, senjori, ti cigan, brzo! Skoči na glavu. Parkour. A šta je ovo čika? Ok, kuda sada? Ovo čika stavio svoju sliku na... Umesto internetu. Na svaki... A, vidi, kuca mu na vrata. Izem ti. Dobar dan, imate li kišu? A Kamila se zabagovala. Kamila se zabagovala. E! E, skoči na Kamilu, skoči na Kamilu! Pričeš da mogu, a? Što je Kamila? Aha, ima pištolj! Aha, uzmi mu pištolj. Ja ću da se vozim na ovoj Kamili. Evo, pisam u kucu na vratu. A, mogu da kijam, mogu da kijam. Apćio! Što što treba raditi? Apćio! Pazi bre. Mogu da pojedem čoveka, pazi joj. Ubi me! Pa, ubiti njega! Vidi, skoči mi na Kamilu! Sad ću ga peti. Ukrumi Kamilu. A! Ubi me. Moja jedna jedina Kamila. Ubi mi Čika. Čika mi ubi sa Kamilom. Šta ima ovdje? Ja ću da ovdje nadgledam šta ti radiš, ovako. A ti ubijaj to. Šalim se. Ja ću da pokušam da nađem. Ode mi novčić. Odiš mi novčić. Ma nemoj da umireš, ko lud. Mislim da ti spasim život. Tako što je tuci vazduh. Tuci ga. Čekaj, šta je? Zašto Kamila kije? Beži, evi ja mogu da sastavim. Brate. Bolest u glavu. E, stvarno sam bolest. E, ovamo. E, ova Kamila se ubagovala. Zašto si... Čekaj, ja ću sad ovamo da prođem. E, tako. Tuci ove... Zašto si tu radio? Znam se. Ovo su prajci. E, imaš nula novčića, koliko si puta umira? Ozbiljno. Strašno. Ne. A dobro, nebitno. Zivo, a ja se gledam u tvoke. Pozi ninja. Tuci ninja. Ti ću za sve moj novčić. Ninja saga. Ti ću za moj sve novčić. Nemoj mene alud bre, nemoj mene. Ja sam žensko. Priđi krupenci. Ako bi njega ubio, bi mu za sve novčiće. Da. Ubi ga. Pa da, ali on je, ja treba s njim da radim zajedno, ne da ga ubijam. Evo. Sad sam u minusu. Banki će mi otići da se pare. Ne možeš gora od ovoga. Znači, kola. Gora od ovoga ne može. Može se, vidi banana. Nemoj auto. Take the banana. Ajde ga majmun gore. Nije to da banana. Pa banana. Treba se ono pored. Aj beži, ovo se nešto u minusu. A zašto ne mogu da bacim? Banana protiv eksploziva, koli će pobijeti.
I čeki, čeki, možda mogu da doskoči do tamo. Mogu! Opa, kako? Iša sad? Čeki. Uze novčiće. Opa, da, vidi ovo, mogu di... Ha, umro sam, ali skupio sam blago. Uze blago! Čeki, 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 stani. Gde sam ja? Where the f... A, evo me. E, tako. E, vidi, imaš ovo daske, ovo govno, stavi to do... To. Oba. E pa da, zato ja ne mogu da gađam majmuna, evo. Gađi, banana protekcija. Aha! Čekaj, sad će mene da gađa dinamita mamicu ti! Dođi vamo, dođi vamo, eto! Sada treba da gađam. Pa baci! Šta će pukne? Možda je ono. Buuu! Kako se ne... Ko u američkim filmu je u posljednjim sekundama? Pa ovo ti jeste američki film, samo što je Lego i igrica. I nije film. E vidiš ženo, pošto nisi me slušao, sad ću uvištim cveće. Ha ha ha. Stani, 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 stani. E, da, tako stani, onda on skuplja naučiće. Stani. Ovdje moramo da stanemo, zato što je prošlo određeno vreme i ove kako se zove, tu ćemo sad da stanemo i nastavljamo u sljedećoj epizodi. Prijatno. Pa šteta. Benzingen.